ja sam učio i krao od velikih vitezova i samuraja vremena vremena. Ljudi koji su bili spremni da se zabiju glavom u zid, da igraju polomljenih prstiju, da igraju bez ikakve nadoknade, koji su verovali i kojima je bila čast da igraju za svoj tim, svoju zemlju, svoj narod. Gledajući takve ljude, ja sam odrastao. A mi smo takvi da učimo gledajući. Nama su potrebni autoriteti, mi se vezujemo za idole. To što sam ja dobio od njih, ja doživljavam kao svoju dužnost i kao svoju obavezu da prenesem na one koji dolaze posle nas. To je misija moje roditeljstvo. Da bi to mogao da uradim, nakon karijere završio sam fakultet sporta fizičkog vaspitanja u Beogradu, treba da doktoriram za 2 mjeseca, da bi upotpunio teoretski ono što je praktični deo, koji su praktično jedna zajednička celina, ne može jedno bez drugoga, da bi naše deci mogao, i ne samo nas, sve su naše deci, da bi našoj deci dao ono što je njima kvalitet odrastanja kroz sport. Znači ne sa akcentom na sport, nego na kvalitet odrastanja, odnosno sa zrelosti. I recite mi neku poruku, jel imate? Sport može da pomogne. Sport je odskočena daska koja može da promoviše našu zemlju i naše ljude na najbolji mogući način. To je nešto što mi imamo. To je potencijal koji treba maksimalno da iskoristimo, a mi ga sada ne koristimo. Sada trenutno ubijamo bika za kilo mesa, što je najgora moguća stvar. Kod nas je veliki uspeh ukoliko talenat prođe kroz naš sistem, a nekoga ne uništi. I nažalost, to sam rekao, neko može da se naljuti ili nekoliko god da hoće, kod nas su sportisti koji prođu kroz sistem, statistička greška, odnosno prirodna elementarna nepogoda. Nažalost, ali je to tako. Jer i samo finansiranje sporta mora da bude osmišljeno drugačije. Ovako naši klubovi umiru, oni koji su na lokalu ne mogu da se razviju, ne mogu da naprave ništa. Tako da imamo jednu negativnu selekciju i postavku stvari. To mora da se napravi značajno. Hvala.